koja su pre otišla tamo. Prevod i smisao njegove božanske milosti je Isi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. Pošto im je otac naredio da začnu decu, druga grupa sinova je također otišla na jezero Narayana Saras, na isto mesto na kojem su njihova braća ranije dostigla savršenstvo sljedeći put Narade. Prihvativši velike zavete strogosti, Savalašve su ostali na tom svetom mestu. Još jednom. Pošto im je otac naredio da začnu decu, druga grupa sinova je također otišla na jezero Narayana Saras, na isto mesto na kojem su njihova braća ranije dostigla savršenstvo sljedeći put Narade. Prihvativši velike zavete strogosti, Savalašve su ostali na tom svetom mestu. Smisao. Prađapati Dakša je poslao drugu grupu svojih sinova na isto mesto na kojem je prva grupa njegovih sinova dostigla savršenstvo. Nije oklevao da ih pošalje na isto mesto, mada su i oni mogli postati žrtve naradinih upustava. Prema vedskoj kulturi, pre nego što neko postane porodični čovjek, da bi začeo decu, treba se obrazovati u duhovnom razumevanju kao brahmačari. To je vedski sistem. Tako je Prađapati Dakša, želeći da njegovi sinovi usavrše svoju kulturu, poslao drugu grupu svojih sinova uprkos opasnosti da, zahvaljujući uputstvima Narade, postanu jednako inteligentni kao njihova starija braća. Kao odgovoran otac nije oklevao da dozvoli svojim sinovima da dobiju uputstva o savršenstvu života. Oslonio se na njih da izaberu da li će se vratiti kući nazad Bogu ili trunuti. Razumemo ovu reč trunuti? Kako se kaže znači? Gniješ, da gniješ. Ja. Gniti, trunuti ili gniti u ovom materijalnom svetu u raznim vrstama života. Butva pralijate, kako smo čuli jednom. U svim okolnostima dužnost oca je da svojim sinovima pruži kulturno obrazovanje. Oni moraju kasnije odlučiti kojim će putem krenuti. Odgovorni očevi ne bi trebali sprečavati svoje sinove da neguju svoju kulturu družeći se sa pokretom svesnosti Krišne. To nije dužnost oca. Dužnost oca je da svom sinu omogući da potpuno slobodno donese odluku nakon što postane duhovno napredan, sledeći uputstva svog duhovnog učitelja. Techa pitra samadišta prađa sarge drita vrataha narayana sarođagmur jatra sida svapurvađa. Pošto im je otac naredio da začnu decu, druga grupa sinova je također otišla na jezero Narayana Saras, na isto mesto na kojem su njihova braća ranije dostigla savršenstvo sljedeći put Narade. Prihvativši velike zavete strogosti, Savalašve su ostali na tom svetom putu. Oma gyana timirandasya gyananjana shalakaya chakshur umilitam yena tasmai shri gurave namaha. Namam Višnu Padaya Krishna Bhashtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatyade Shatarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Vanchakalpatarubhascha kripasnubhevacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Današnja tema lekcije bit će moć manipulacije. Manipulacija, slovenski isto kaže manipulacija. Podsjetit ćemo se na 23. stih i komentar Šrila Prabhupada, jer povezano je ovo malo i ovaj komentar sa onim iz 23. stiha, gdje Šrila Prabhupada u jednom momentu kaže vrlo otvoreno i direktno, prenosi ovu priču sa Dakšom i Naradom Munija u današnji čas, u današnje vreme. Kaže,
Prvo kaže, kad je Prađapati Dakša čuo vesti da su njegovi sinovi Harjašve otišli, uzeli sanjasu, znači odvojili se, nisu ga poslušali na kraju, nego su poslušali Narada Munija. Umjesto da bude srećan, kaže Šrila Prabhupada, zbog onoga što je učinio Narada Muni, bio je Dakša krajnje ožalošćen. Drugim rečima, bio je spržen, kako mi kažemo. Slično tome, mi pokušavamo dovesti što više mladih ljudi u pokret svesnosti Krišne, radi njihove krajnje dobrobiti. Ali jako žalošćeni roditelji, starši, mladih ljudi koji se pridruže ovom pokretu, jadikuju i prave antipropagandu. Naravno, Prađapati Dakša nije napravio propagandu protiv Narada Muni, ali je kasnije, kao što ćemo vidjeti, prokleo Narada Munija zbog njegovih dobronamjernih delatnosti. Takav je materialistički život. Materialistički otac i majka žele da njihovi sinovi začnu decu, nastoje da poboljšaju ekonomsko stanje i trunu, gniju, kako se kaže u slovenčini, gniju u materialističkom životu. Nisu nesrećni kada njihova deca postanu upropašćeni, beskorisni građani, ali jadikuju kada se pridruže pokretu svesnosti Krišne da bi dostigli krajnji cilj života. Slušao sam skoro pre jedno 2 tedna jedan room conversation između Šrila Prabhupada i jedne majke u Londonu, majke od jednog bakte, koja je dovela sa sobom jednog sveštenika hrišćanskog, starijeg sveštenika, misleći sad dovela jedno pojačanje sa sobom da se sukobe sa Šrila Prabhupadom. Međutim, ona nije bila svesna ko je Šrila Prabhupada. I taj razgovor je jako interesantan, traje dosta dugo i u početku jako to lepo ide, ljubazno, sve je, ne? Majka kaže, ja svom sinu ništa ne zameram što se on odlučio da se priključi vama ovde, da živi ovde u hramu i to, kaže. Jedino, kaže, ne mogu da podnesem što nije otišao na fakultet, što se ne obrazuje dalje, što nije otišao na univerzo, kako kažete, na univerzo. I onda Šrila Prabhupada je obrađuje onako što se kaže postepeno. Prvo kaže, pa kaže, on se obrazuje i ovde isto, kaže Šrila Prabhupada. Ovde ima obrazovanje isto, ovo je duhovno obrazovanje. Da, kaže, ali za život, tamo život s polja, trebao je da ide na fakultet i sve je tako, sve je to. Ne mogu to nikako da podnesem, kaže. Duboko sam razočarana, duboko. I tako ona uporno Šrila Prabhupada stalno to ponavlja kako treba je da ide na fakultet. I onda Šrila Prabhupada u jednom momentu kaže, pa šta će tamo na tom beskorisnom fakultetu, kaže. Ima samo da gubi vreme, kaže. Such a nonsense education, tako je rekao Šrila Prabhupada. Such a nonsense education. I onda se u jednom momentu taj sveštenik, taj pop hrišćanski župnik uključio u raspravu i onda je on počeo da propoveda Hrila. I onda je Šrila Prabhupada sa njim ušao u diskusiju i onda ga je Šrila Prabhupada rasturio pojam kad je počeo da govori tome kako hrišćani ne slede 10 Božjih zapovesti, ne slede, ne ubij, zašto ubijaju jadne životinje? Kao juče u Sankirtanu, sreo sam jednog momka i on mi je rekao, pitam, odakle si? Iz Ljubljane, ali dobro priča srpsko-hrvatski, pošto ja u Sankirtanu koristim tehniku da razgovaram sa ljudima na srpsko-hrvatski, u početku, posle se prešaltam na slovenšinu onda. To je način da stanu uopšte ljudi, znači vrlo teško stanu. Moram da smislim neke tako fore. I onda vidim dobro priča srpsko-hrvatski, kažem, odakle su ti roditelji? Kaže, majka mi je iz Mladenovca, to je iz Srbije. O, kažem, super. A otac je, kaže, iz Banja Luke. O, pa kažem, ti si, gde si zemljače? Ja mu pružim ruku.
I tako lepo pričamo i onda ja mu objašnjam čemu se radi, ovo akcija, knjige, ovo ono i onda mu dam popolna vprašanja, popolni odgovori. I on u jednom momentu pročita njegova božanska milost. Kaže, šta ovo piše? Kaže, njegova božanska milost. Kaže, šta je to? Kaže u meni. Odmah je promenio raspoloženje. Pa kažem, to je ime pisca. Kažem, pisac, vidiš, pisatelj. Pisac je tu na slici, to je njegovo ime. On ima tako dugačko ime, njegova božanska milost, to je sve njegovo ime, kažem. Kaže, to nije za mene, kaže, ja. Kaže, ja imam svog Boga. A nemoj, kaže, koji je tvoj Bog? Kažem, jesi ti pravoslavac? Kaže, ma da, hrišćani si, dobro. Pa kažem, ako pročitaš ovu knjigu, bit ćeš još bolji hrišćanin, znaš. To je jako povezano, sve zajedno. Dobro, i da skratim priču, krenula je rasprava između nas dvojice, znači i onako početku je delovao kao da žuri, posle se odjednom prebacio, prešaltao, jednostavno teo je sa mnom da priča satima, bukvalno, da se ubeđuje, da se raspravljamo i tako dalje. I onda u jednom momentu kad sam ja rekao da hrišćani ne slede danas, to zapovest ne ubi, onda se on onako, kao, pa kako, kaže, ne slede, pa kažem, ubijaju se, vidiš, pa ubijaju živali, životinje, kaže, to nije to, kaže, Isus Hrist to nije rekao, kaže, kako nije rekao, kaže, i onda sam u jednom momentu ga prekinuo, rekao sam, slušaj, nemam vremena više, sve najbolje, idem da radim dalje, tako, i tako to, pošto je sad maraton, i inače, to nam je zlatno pravilo u Sankirtanu, znači, pogotovo s ovim hrišćanima, ako krenu da se argumentiraju sa nama, odmah trebamo da stanemo, jer to je strašno gubljenje vremena, energije, beskorisno je totalno. Jednostavno prekinemo samo i nastavljamo dalje u potrazi za nekim dušama koje će zaista dobiti milost. Tako da se vratim na onu priču, taj župnik je Šrila Prabhupadom se argumentirao i Šrila Prabhupada ga je rasturio pojam, rekao je, znači te ubijanje klanice, to je tako grešno, znači onda onaj priča, pa kaže kako vi isto onda ubijate biljke, pa kaže Šrila Prabhupada, je li isto ako uzmeš krompir i ako ubiješ kravu, kako može to da bude isto? I tako, mislim, nevjerojatno kako su ova materialistička civilizacija je toliko izmanipulisala ljude, toliko su slepi postali, tako su izmanipulisani. I nažalost, kada mladi momci i devojke se priključe pokretu svesti Krišne, imamo u većini slučajeva da roditelji starši se bune, kao što smo čuli ovde. Jednostavno, kaže Šrila Prabhupada, kako je formulisao rečenicu, ovo neprijateljstvo između roditelja i pokreta svesti Krišne postoji od pradavnih vremena. Neprijateljstvo, znači. Jednostavno, roditelji nam postanu neprijatelji čak. Zamislite to, kao Hiranyakashipu što je bio Prahlad Maharaji. Hiranyakashipu je vrlo bio fin prema Prahladu na početku, sve lepo, o moj sine, o moj dragi sine, brinuo se za njega jako, brinuo se. Odjednom, posle toga, kad je Prahlad Maharaji počeo da priča o svesnosti Krišne, totalno se promenio i postao mu je neprijatelj. Tako vidimo isto i starši, toliko se pogube, toliko se polude, jednostavno da postanu savražniki, neprijatelji sopstvenoj deci. I onda imamo primere kako se uključuje taj kako se kaže, deprogramerski taj program koji vode neki demoni i oni onda starši aktivno učestvuju i sodeluju, znači sarađuju sa tim demonima protiv sopstvene dece. To je jako strašno. I sad tu je velika borba, sad to su strašni testovi za te bakte, mlade bakte koji se odluče na svesnost Krišne. Ja se sećam kad sam se u Beogradu pridružio baktama tamo u templu 92. 3. Bio je jedan bakta Acke iz Šapca. Njegov je otac došao jednom za vreme Gora Arotika
I bukvalno u templu se tuko sa svojim sinom. Kako se kaže znači tuko? Tepla. Pred svima nama, pred oltarom, pred Gora Arteg. I onda su otišli u hodnik i nastavili su To je bila boks meč između oca i sina. Da. Znači, došao je, napravio je scenu. Jedna mama od jednog mog prijatelja ovde u Ljubljani, koji mi je bio kao Vartma Padašaka guru, može se reći, on mi je jako moćno propovedao pre nego što sam počeo da idem u Kolariju, ona je sa nožem došla kod Bakta. Sa nožem. Pretila je Baktama ovde. I posle godinu dana je napustila telo, niko nije znao od čega se razbolala. Bila je potpuno zdrava žena. Potpuno fina žena čak, ovako fina žena je bila, na izgled fina žena, ali nevjerojatno je poludela kad je njen sin teo da postane Bakta. Koliko su ljudi izmanipulisani, znači strašno je, ta moć manipulacije je tako moćna. Juče sam gledao, ima na YouTube-u jedan razgovor koji su vodili Hridayananda Maharaj 1979. godine. Znači ono, odmah nakon što je Šrila Prabhupada otišao, tad je u Ameriki bio jako taj deprogramerski jak program koji su vodili demoni, tu propagandu, antipropagandu protiv Bakta. Manipulisali su u javnosti da Bakte peru mozak ljudima, da kontrolišu umove, kontrola uma. I onda su toliko daleko išli da su čak tužili Bakte. Znači, to je još za vreme Šrila Prabhupada bilo. I to je bila jedna velika, kako se kaže, sodišću, sodba, veliki, ne mogu setim sa srpske reči, da, veliki dogodek, ja. Znači, bilo je ono, bukvalno, ako na sodišću bo Iskon optožen da pere mozak ljudima, pere možgane i negativno deluje na ljude, da zabrane pokret sa Svesom Krišna, ne. I to Šrila Prabhupada je bio jako uznemiren, jako. Šiši Panča Tatva Ki, Šiši Gorni Taj Ki. Šrila Prabhupada je bio jako uznemiren. I to je bilo pred kraj njegovog života ovde. I onda imamo u dnevniku Tamal Krišna Gosvami opisano kako su stizale vesti o tome kako je Šrila Prabhupada bio onda sve snažniji. Rekao je, pa da, kaže, mi peremo mozak, taj zaprljani mozak, kaže, i ljudima je zaprljan mozak, kontaminiran je, i mi ga peremo, čistimo, ne samo možgane, sve čistimo, srce, sve. Četo dapa na mađanam. Toliko su kontaminirani ljudi danas, kontaminirani, prljavi, mazani. I Šrila Prabhupada je bio sve snažniji i rekao je, dajte im knjige da pročitaju, svim tim sudijama, dajte moje knjige da pročitaju. I kad su pročitali knjige Šrila Prabhupada, Iskon je dobio na sudišću ta postopek, kako se kaže to, i postupak, Iskon je pobedio. Tako da nisu zabranili Iskon je bio zakonom priznat u Ameriki. Međutim, nastavili su neki posle i dalje i ima taj razgovor između Hridayananda Maharaja i još jednog Bakte, Balavanta Prabhu, možda pogledate na YouTube-u, sa nekim Tedom Patrikom, neki crnom telu, onako, kosa, neki gospodin, težak demon. I doveo neku majku isto sa sobom, tako. I onda to vidite kako Hridayananda Maharaj briljantno rastura tog Teda Patrika u pojam, rastura ga u pojam, sa argumentima, vrlo jasnima. Ovaj Ted nema argumente, nikakve. I vidite na njemu da je jako prljav, jako zavidan. Jako je zavidan. Jer ova materialistička civilizacija danas toliko je prljava. Šrila Prabhupada je onda toj majkici rekao, pa niste se, kaže, bunili kad je vaš sin uzimao LSD i kad je postao hipik i kad se drogirao. To vam nije smetalo. A smeta vam sad što je postao Bakta, što je srećan ovde. To vam smeta. A ona šahmat, šta sad da kaže? Pa dobro, pa to je bio njegov eksperiment, kaže, sa drogom. Eksperiment je to bio, da, uništio sebi život, to je bio eksperiment.
Što ovo nije eksperiment sada? I ovo je eksperiment. Da vidi, neka proba da bude bakta. Vidjet ćete. Ja sam imao sreću sa mojim roditeljima, nisu baš, moj otac isto se bunio, ali nije išao toliko daleko da dođe u tempel da se obračunava sa mnom. Ali bilo je isto, kad je čuo da sam prestao da jedem meso i tako, to je strašno je flipnuo. Rekao sam, tata, ti i ja smo bili u iluziji. Kažem, Bog postoji. Jesi normalan? Međutim, posle kasnije je počeo da poštuje. Čak i pročitao nauku samospoznanja. Rekao, ima tu nešto dobrih stvari. Znači, to je... Šrila Prabhupada je rekao, prvo će ljudi da se smeju baktama. Kao je... Onda će da sovraže bakte. Znači, da ih budu neprijatelji, da prave antipropagandu. I to kad bakte prođu sve kroz te testove, to na kraju će poštovati bakte. Pročistit će se. Jer čak i kad oni izgovaraju Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, to se pročišćavaju. Čak i ako kažu negativno Hare Krishna, pročišćavaju se. Tako da vidimo ovdje Šrila Prabhupada kaže, od pamti veka taj sukob postoji, još od Dakše, vidite, datira Narada Munija, naš Narada Muni je Šrila Prabhupada. I mi smo Prabhupada Nuge, predstavnici Šrila Prabhupada, zato moramo jako, jako striktno slediti Šrila Prabhupada, biti snažni. Jako Maja, iluzorna energija, jako moćno deluje, pogotovo preko naših bližnjih, staršev, ili čak preko dece. Recimo, ako deca nisu bakte, nego žive materijalnim životom, materialističkim, moramo biti jako, jako oprezni. Kako se ophodimo sa njima? Kako se ophodimo sa njima? To je jako, jako važno. Jer na kraju bakte će pobediti. Demoni ne mogu ništa. Od pamti veka postoji taj sukob između demona i bakta, između demona i polubogova u celom univerzumu. I ovde na planeti Zemlji sad se isto vodi bitka između demona i polubogova. Ko će prevlast uzeti na planeti Zemlji? Za sada demoni potpuno vladaju ovom planetom. Međutim, ovaj pokret Iskon je opunomoćen od Krišne. Krišna stoji iza ovog pokreta i polubogovi također. I ovaj pokret je objavio vojno rat demonima. Ovoj demonskoj civilizaciji, koja nije civilizacija, to je znači užasno nešto. Ljudi jako, jako trpio. To možemo vidjeti u Sankirtanu. Jako trpio. Zelo trpio. Jako pate. Zaista. Nisu ni svesni toga. I imaju rešenje kako da postanu srećni. Kao što sam ja mojim staršem rekao, ja sam srećan. Prihvatite da sam srećan. Zaista srećan. I oni su prihvatili posle kasnije. Ne? Ali imamo primere nekih starša koji su maltretirali svoje otroke. Na silu su im davali meso da jedu. Znamo u Rusiji šta se dešavalo, da su bakte bili u zaporu i da su im toliko mučili tamo da su im na silu davali da jedu meso. Na silu. U Beogradu tamo jedni starši su toliko daleko išli da su za jednu baktinu, čak jednu na televiziji, jednoj odaji, jednoj emisiji su napravili sa nekim demonima. I ima jedan bakta u Beogradu koji se zove Igor Spasov, sad je dobio inicijaciju skoro, Govinda Hari se zove Das. On je jako poznat od TV lice, znači voditelj, novinar, reditelj, jako poznat od TV lice, ne? I on je tada, to je bilo krajem 80-ih, na televiziji, radio televiziji Beograd, dolako pošto potpiše. Dobar dan. I šta se desilo? Ti starši su sa nekim demonima teli
da na televiziji to objave kako njihovo dete je u sekti, u Hare Krishna i da se promenila ćerka njihova skroz i da sve su teli negativnu propagandu da daju. I Igor Spasov, Govinda Hari, tadašnji Igor Spasov, jako poznato TV lice, on je radio, neko dajao na televiziji u vezi te sociologije, tako tih socioloških stvari i tako to sve. Poslije kasnije je radio neke emisije za policiju, kako policija hvata kriminalce i tako. I postoje Bakta, jako puno službe uradio za Baktu, napravio jedan film isto za Bakte i tako. Kasnije. Međutim, on je tada još nije znao za Bakte. I pozvan je bio da intervjuiše te roditelje i otišao je kući i prvo je razgovarao sa ćerkom, a poslije toga sa roditeljima. I on kad je razgovarao sa ćerkom, njihovom ćerkom koja je postala Bakta, on je poslije toga postao Bakta. Kaže, ja sam bio pozvan da napravim emisiju protiv Bakta, ali kažem, vidio sam da je ona normalnija od svojih starševa. A oni su zapravo ludi. A oni su nori. Tako da onda on je tu emisiju naravno tako napravio da nisu mogli baš da dođu do izražaja da napadaju Bakte. Toliko. I montirao je, što se kaže, tako da to nije bilo protiv Bakta. I on je postao Bakta poslije toga. Nevjerojatan zaokret se desio, znači. Tako da vidimo, ta borba između demona i polubogova od pamti veka postoji i dan danas, međutim, Krišna je uvijek na strani polubogova, Bakta, i Bakte na kraju pobeđuju. Jer u Bhagavad Giti je jako lepo rečeno u drugom poglavlju, u onom čuvenom verzu, koje ćemo pročitati sad za kraj, kaže, Krišna kaže, ono što je noć za sva bića, vreme je budnosti za samoovladanog čoveka, a vreme budnosti za sva bića, noć je za introspektivnog mudraca. Smisao Šrila Prabhupada, kaže, postoje dve vrste inteligentnih ljudi. Jedni koriste inteligenciju za čulno uživanje, a drugi su introspektivni i budni za samospoznaju. Znači to što starši žele da njihova deca idu na fakultete. Zašto? Samo zato da bi čulno uživali. I jedni i drugi. I starši čulno uživaju kroz to i deca da čulno uživaju. I to je to vrzino kolo. Čulno uživanje. Jedini smisao materialističkog života je čutno uživanje. Se kaže čutno uživanje. Čutno uživanje. To je sve. Uopšte se ne zanimaju za duhovne stvari. I to je tako bedno, tako jadno. Umjesto da budu srećni što su njihova deca probudila se, došla do prosvjetljenja, oni žele da srozaju svoju decu, da gniju, trune u ovom materijalnom svijetu. Takvom su neznanju. Naravno, Bakte trebaju starša uvek poštovati i biti milostivi prema staršima. Međutim, uvek trebaju da budu oprezni kad starši krenu to da manipulišu. Nesvesno. Oni to nesvesno rade. Uvek starše trebamo gledati kao otroke, kao decu. Oni su u neznanju. Ali jednostavno manipulišu. Zato što su žrtve ovog materialističkog ludila. Ove propagande demonske. Uživaj, što više, ovaj život je jedan, samo jedan, živi, uživaj što više možeš, uspi u karijeri, moraš što više denarija zaslužiti, moraš biti poštovan u društvu, imati družino, decu, biti normalan, pod navodnicima. I onda Bakta se opredeli da bude monah, menih. To je šok za njih. Međutim, oni nisu ni svesni koju dobrobit imaju, ogromno. Čak i ti starši. Koliko ima tih snimaka Šrila Prabhupada gde sa staršima razgovara i kaže, koji ste vi imate veliku sreću što su vaša deca postali Bakte. I starši će biti isto spašeni.
I starši će biti spašeni. Trebamo to znati. Znači, zato jako je važno da bakte, mi u pokretu Svesti Krišne, sledimo striktno Šrila Prabhupada. Ovdje smo čuli u komentaru Šrila Prabhupada kaže da se trebamo vaspitavati kao brahmačari, znači celibatu da živimo. Gde to danas ima? Na kojoj školi danas uče da trebaju da ljudi budu brahmačari i celibatu? Nema nigde. A to je jako važno. Prvo si u celibatu brahmačar i onda kada si u grihasta brak, onda ćeš začeti decu na pobožan način, na svestan Krišna način. Znači, koliko je to duhovno obrazovanje jako, jako važno. I zato je Šrila Prabhupada rekao onoj majci, ovdje se moji učenici obrazuju duhovno. To je isto najveći fakultet, najveća univerza. Ovaj tempel Žibartovi 720 je kao da smo u univerzo prišli. Ko na fakultet da smo došli. Moramo jako disciplinovano učiti i teoriju i praksu. Naučiti znanje prvo, transcendentalno znanje, duhovno znanje i onda ga primeniti u praksi. I onda ćemo postati zaista dobar čovjek i ono što starši želio da njihova deca postanu dobri ljudi i tako dalje. Tako da Šrila Prabhupada je dao nama jasno uputstvo da ne trebamo biti uznemireni, šta god da se dešava u življenju, ne trebamo biti uznemireni. Ako nas starši ne razumeju, budimo milostivi, ali trebamo jako odlučno slediti ovaj duhovni put. Jer to je jedini spas. Kako se kaže spas u slovenščini? Spas. Rešitev. Tako bomo vsi rešeni. Kao Mangala ja što često razgovaramo, kažemo, mi imamo odgovornost ne samo prema nama, nego prema našim staršima. I ako neko ima otroke, prema otrocima. Evo, bakte i ovdje koji žive u templu, neki imaju otroke. I isto imaju odgovornost prema njima. Njih žele da spasu. Jer imamo to iskustvo, kada bakta napreduje u duhovnom življenju, kad je odlučan i kad napreduje, sva njegova bližnja okolina karmička, znači starši, brat, sestra, otroci, unuki, svi se menjaju, pročišćavaju se. Toliko je moćna svesnost Krišne, toliko je moćna, pročišćavaju se. Zato bakte trebamo postati jaki, jaki. I Šrila Prabhupada je želeo da snažno propovedamo, da ne budemo onako metiljavi. Kako se kaže slovenčni metiljavi? Mehkušci. Moramo snažno propovedati, snažno. Da nas je sram kada ne. Znači, mi imamo nešto najbolje što imamo. Znači, imamo istinu, resnicu. Ali da bi to vidjeli zaista, trebamo Oma Gyana Timirandasya, trebamo uzeti utočište jako Šrila Prabhupada, duhovnog učitelja i ovog procesa svesti Krišne. I onda, kad smo tako snažni i jaki, ne može da nas izmanipuliše niko. Ne može da nas izmanipuliše ni političari, ni ovi znanstvenici, ni starši, ni otroci. Niko nas ne može izmanipulisati, niko. Ako smo snažni i imamo čvrstu veru u ovaj proces i ako sledimo ovaj proces kako treba. I oni će imati svi dobrobit. Znači, sad kad bi išli šire, ne samo starši, cela družba ima dobrobit. Kad radimo Sankitan, kad radimo Harinam, kad je templ zaista duhovno mesto, kako treba, svi imaju dobrobit. Svi, cela Ljubljana ima dobrobit. I ovaj što je Janković sada dobio, valjda, je li dobio molitve, ne znam da li je dobio molitve. I on ima dobrobit od ovog pokreta svesti Krišne. Svi. Bakte su najbolji članovi ovog društva. Zašto? Zato što zadovoljavaju Krišnu, zadovoljavaju polubogove. I onda svi imaju dobrobit. Tako da Šrila Prabhupada je nama jasno dao instrukciju da
ne podležemo tim moćima manipulacije, toj antipropagandi, i naravno kao bakte trebamo imati veliku odgovornost i obavezu da pažljivo sledimo ovaj proces. Jako je važno isto bakte da imaju tu lepu razmenu među sobom, 6 razmena ljubavi, znači da se poštuju, i onda ljudi s polja kad vide to, oni će da vide, onda kao u Ameriki tada kad su videli, bakte su normalni ljudi. Ovaj pokret Iskon je nešto super. Super. I onda će ti demoni biti u manjini, sve više u manjini i gotovo. Neki će se možda i među njima pročistiti i poslati čak i prijatelji bakta. Sve je moguće. Krišna, Čajtanja, Nityananda su jako, jako milostivi. Ali su i nepopustljivi. Kako se kaže znači nepopustljivi? Ne popušćaju. Ne popušćaju. Beskompromisni su. Milostivi, ali su i beskompromisni. Strogo duhovno življenje nije tak po ceni. Znači, strogo su nam dali da sledimo proces, da pažljivo mantramo Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, da sledimo 4 regulatorna principa, da slušamo o Krišni. Ta 4 regulatorna principa danas skoro niko ne sledi vani. To je velika stvar, slediti 4 regulatorna principa. Kako to možemo da sledimo? Ako ozbiljno sledimo ovaj proces. I ne podležemo tim manipulacijama s polja, opasnim manipulacijama. Zato moramo biti jako oprezni. I sa staršima, i sa svim koji su, što Šrila Prabhupada kaže, ono što je noć, za njih je dan, ono što je za nas. I onda Šrila Prabhupada dalje kaže, oni misle da smo mi ludi, mi mislimo da su oni ludi. Ko je sad u pravu? Kao na sudišću, kažemo, ti si kriv, ne, ti si kriv. Ali Krišna je taj sudija. Krišna stoji iza bakta. Bakte su u pravu. Materijalisti su ludi. Jer to Krišna kaže. Krišna je stvorio život. Krišna je taj sudija. Krišna je taj sodnik koji će presuditi. I mi, ako sledimo Krišino uputstva, Šrila Prabhupada uputstva, uvek ćemo biti u pravu. Uvek. Trebamo biti sigurni u to. Sigurni. Zato kad idemo u Sankitan, snažno, ko lavovi. Hej, pridi sam, nasmešimo se, pridi sam. Kak si dobro? Malo ga udarimo. Si dobro? Da, imam nekaj zate. Super nekaj. Da im probijemo te omotače, te gune, niže gune koje su jako, prekrivaju ih, jako. Tako da, snažni trebamo biti, snažni. A kako ćemo postati snažni? Ako se družimo sa Šrila Prabhupadom konstantno, koji je bio poput lava, Šrila Prabhupada je poput lava propovedao. I vidimo Hridayananda Maharaj 79. i Balavanta. Tačno se vidi to Šrila Prabhupadovo sleđenje. Kako su moćni, rasturili su tog demona. Totalno, on je bio jadnik u onom studiju, a mislio da je pametan jako. Svako ko je normalan, neutralan, to može da vidi. Hare Krishna. Zaustavili bi se ovde, ima neko kratko pošanje, komentar. Mikrofon. Nitaj daje, prvo ima mikrofon. Da čuju preko interneta bakte. Anyway, ti kaži, ja ću da ponovim, ako nemam mikrofon. Počni samo, ja ću da ponovim. Evo ga. Stiže mikrofon.
Hare Krishna. Hvala na lekciji. Tako inspirativno i kako Šrila Prabhupada kaže, jednostavno iz jednostavne. Jednostavna i duboka. Jedno pitanje, istovremeno nešto i kao neko moje razmišljanje. Baš imamo tu i Narada Munija u ovim stihovima. Nisam siguran da li je 11. ili 12. pjevanje. Opisuje se da je najveća vezujuća sila što postoji u ovom svijetu zlato. Narada Muni to opisuje. Znači u našem prevodu euri. Znači nije seks. Taj razni nivoji seksa. 7 nivoa seksa postoji. Seksualno uživanje. Ljudi misle to je samo tijelo s tijelom. Ponos, slava, ugled, moć, prijesti. 7 nivoa suptilnog seksualnog uživanja. Sada, Narada Muni opisuje da je najveća vezujuća sila zlato. Tad nije bilo eura, maraka. A mi vidimo, recimo, većina kongregacije, 99%, i Ustev Bhakta je kongregacija. 99,99. Ovdje živi 15 Bhakta, Slovenija ima 200. Ovi aktivni, još prijatelja i tako dalje, znači par hiljada koji vole Krišnu. A većina su ovisni o financijama. Tako ćemo to nazvati. Zato što njihova svjesnost nije na tokom nivou da mogu da samo mantraju Hare Krishna i sve dolazi. Ima i taj nivo svjesnosti. Mi smo čuli te primjere od Bhaktisiddhante, Sarasvatija. Postoje koje mantraju 64 kruga, sve im dolazi. Kvalitetni 64. Sve dolazi samo od sebe. Svi trče, polubogovi, paramatma, karma, oslobođenje, šta hoćeš, koliko hoćeš, čega hoćeš. Međutim, pošto rijetke osobe, znači svi ostali manje i više ovise o financijama. I templ, ja znam razne detalje koje ne mogu da pričam, i mnogo templova i zatvori zbog financija. Mi to također zovemo Lakšmi. I ne mogu da, i razne bakte, da ne znam, da nisi imao novaca kako bi došao ovdje iz Srbije ili ja ili bilo ko. I sad molim te nešto reci na koji način da nas ne zarobi taj ekonomski dio, jer to je najveća vezujuća sila. Znači najveća što postoji je zlato ili novac. Znači, a to moramo uzeti iz materijalnog svijeta. U duhovnom svijetu se zove Lakšmi. Niko nema problem s novcem za naprednog baktu. Jer on kaže Lakšmi, nema nikakvi problem, jer niko nema problem s Lakšmijem. Imaš samo službu s Lakšmijem, da služiš majku Lakšmi i Narayana. Nešto u vezi toga, jer vidimo da je to jako ovisna sila. Jer ko bi sad mogao od jatre da kaže samo da mantram, sve će mi doći. Pusti posao, pusti firmu, pusti benzin, troškove. Mislim, ima i taj nivo svjesnosti Krišne koji treba doći da se bude ovisan o sveto imenu i guru parampari, ali postoje u Iskonu također milioneri. Ja znam personalno neke, jedan moj brat ima 34 ili tako nešto, ogromne firme srebra na 3 sprata, jedna samo recimo. Multimilijarder iz Madurai, južni dio Indije. Znači postoje Iskon bakte koji su milioneri. On kad da donaciju, to je 100.000 eura, daje redovno svaki dan, svaki mjesec. Nešto u vezi s toga, malo sam proširio temu, jer financije su jako bitan faktor. Jeste, to što si pitao, da se skoncentrišemo sad na to, jako, već nekoliko puta sam prošli put pričao o tome, znači ovaj Prabhu što je bio u septembru, Vrindavan Prabhu iz Amerike, on je Indijac, kaže jedan najveći poznavaca Džotiša u Iskonu, i Bhakta Klemen je ljubazno stavio njegov seminar na YouTube, na kanal. To treba da slušaju bakte iznova i iznova. Posebno kongregacija. Ovdje je bio sad? Pa bio je u septembru. Sećaš se onaj Vrindavan Prabhu, bio si tu, jesi bio tu? Znači, treba taj njegov seminar odslušati, posebno bakte iz kongregacije, ali i bakte koji su u templu.
Jer ta zamka maje, manipulacije, pošto današnja tema moć, manipulacije, demonske manipulacije je jako moćna danas. I utiče na umove i bakta. Upravo ta maja kad uđe pa kako ću ja da živim, pa kako ću ja... I onda umjesto da zavisimo od Hare Krishna Mahamantre, mi počnemo da zavisimo od novca, što ti kažeš. Znači, nama vlada novac, a ne Krishna. Jer Hare Krishna Mahamantra, prvo trebamo veliku veru imati, se ne razlikuje od Krishne. Ako Krishna kaže u Bhagavad Giti, misli na mene, uzmi utočište mene, sve, ja ću se pobrinuti. Yoga kšemam vaham jaham, ananjaš čintajanto mam jeđana paripasate, tešam niti abjuktanam, yoga kšemam vaham jaham. Ja ću ti dati sve što ti fali i čuvat ću ti ono što imaš. Samo misli na mene, konstantno, non stop. Šta to znači danas misliti na Krishnu? Pa uzeti utočište Hare Krishna Mahamantre i slušanja o Krišni. Šrila Prabhupada kaže, ako se umorimo od mantranja, pustimo lekciju, slušajmo, čitajmo knjige i to radimo neizmenično. Nije ovo mehanički proces, samo aj iz mantran krugove i posle, aj šta ću sad? Ne, to konstantno. Mantranje, slušanje Krišni, mantranje, slušanje, služba. Dok služiš isto slušalice na ušima i tako, stalno da smo u tome. I Krišna će se brinuti o nama. To je uzeti utočište Krišne. Ako mi uzmemo utočište novca, gotovi smo onda. Gotovi. Onda smo podlegli toj manipulaciji demonske propagande. Demoni su tako propagandu radili, kao bakte ništa ne rade, a onda imaju pare, onda kažu oni koriste druge ljude. Pa kako koriste druge ljude? Bakte crnče, rade. Evo koliko sad u maratonu po 6 sati dele knjige bakte, pa to je težak rad. Ja 2 sata juče sam jedva izdržao, na ovoj zimi. Smrze su mi se prsti na nogama, totalno. A neki 6 sati rade. To je težak rad. Težak rad za Krišnu. I onda kad tako radimo za Krišnu, propovedamo, pored mantranja i slušanja o Krišni, propovedanje, a najbolje propovedanje je deljenje knjiga Šrila Prabhupada, ili deljenje prasadama, ili harinama, ali deljenje knjiga, ili podržimo deljenje knjiga aktivno, pomažemo baktama sakitana, da kad dođu da imaju topli čaj da popiju, ili da pojedu topli prasadam, koje je ovde u templu, da aktivno misli na te bakte koji su sad vani. Jer nije lako. I onda svi koji to rade uzeli su utočište Krišne i neće imati problema ni sa novcem, ni sa bilo čime. Znači, to je problem. Umesto utočište Mahamantre. Sad Prabhu je to lepo rekao, treba imati strategiju i plan. Naravno, to se ne može veštački doći do toga. Kao ona priča o Vanti Brahmani što smo čuli. On je iz jednog ekstrema otišao totalno u drugi, postao je odvojen. To mi ne možemo odjednom naglo, ali trebamo imati strategiju i plan postepeno, da se odvajamo od ovog materijalnog života, postepeno. To je lepo Vrindavan Prabhu rekao. Znači, bez vezivanja za Hare Krishna Mahamantru, znači kongregacije, što više da dolazi ovde, da ima plan kako, doći ću jednom nedeljno na Mangaruti, mantraću sa baktama jednom nedeljno ili 2 puta nedeljno, pa posle toga će biti 3 puta nedeljno, pa posle toga 4 puta, je li tako? To je taj plan, postepeni. Ideš ka tome. Jer nije smisao življenja da zaslužiš denarija i da hišu. To je iluzija, to je demonska propaganda, to je ta moć manipulacije. Ušla je duboko u umove. Ne, smisao života je vratiti se Krišni, tokom ovog života. Imamo priliku, imamo tako moćan proces, tako jednostavno. Samo 3 reči izgovaramo. Hare, Krišna i Rama, pobogu. Nemamo neke mantre komplikovane, pa da moramo nešto, kao što je Gayatri, ono i tako. Gayatri mantramo 3 puta dnevno, ali Maha mantra je glavna. Hare Krišna, Hare Krišna, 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 Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare, Hare. I samo slušamo te 3 besede i gotovo, sve. Svi problemi su nam rešeni. Sve. Sve. I ekonomski, sve. Novac će doći.
Templovi kako? Pa Sankitan će doneti novac. Sankitan. Ne da nije dobro templovi isto previše da zavise od kongregacije. Tako, Sankitan, trebamo riti k tome da što više bakte inspirišemo da podrže Sankitan, da idu u Sankitan, da deljenje knjiga. To će najviše Šrila Prabhupada zadovoljiti. Naravno, neki koji imaju dobru karmu, kao što si rekao malo pre, u Indiji Šrila Prabhupada je imao life membere, znači dobru karmu imaju, kao Ambariš Prabhu i tako. To je dobra karma. Oni će to dati za Krišnu. Ali međutim, bakte ovako, koji su nekad živeli u templu i onda se muče posle da zarade novac i to je, podlegli su toj demonskoj propagandi. Vratite se nazad. Mnogo je bolje uzeti utočište templa, iznajme ili kupe neki stan ovde u ovom kraju. Evo sad ovu zgradu, koliko je već prave, stanova će biti koliko hoćeš. Ko ima pare, kupi stan tu neki pored templa i lepo uzeti utočište ovde templa. Ovde je nektar. Ovde je nektar. I novac. Sve. Lakšmi. Tamo da je Krišna, tu je i Lakšmi. Tako da tempel isto, znači treba da, zato trebamo jako da puširamo ovde striktno sleđenje ove sadane, znači mantranja, slušanje o Krišni, lekcije, Šrila Prabhupada, da slušamo što češće i da bakte podrže Sankitan, Harinam. I onda će Lakšmi uvek doći. I pojedinačno i za kolektiv. Jako je opasno, sad nemamo vremena, to je duboka tema, to je znači u Iskonu kad te pogrešne koncepcije pokupimo od materijalista i unesemo ih i nemamo dovoljno vere u Hare Krišna Mahamantru i ovaj proces koji nam je Krišna dao, Šrila Prabhupada, i onda počinjemo da izmišljamo neke svoje koncepcije, kao pa da budemo normalni, da nas smo, pa ko je normalan, ovi su normalni napolju, nisu. Kako su normalni? Nisu normalni. To nije normalno što rade. Jedenje mesa, klanice i tako dalje. Hamburgeri, burgeri, prostitucija. Svuda to danas. Je to normalno? Nije normalno. Korupcija, kradu, lažu, varaju. Non stop. To normalno, nije normalno. Nećemo da budemo deo tog društva. Hoćemo da se borimo protiv toga. Treba društvo da izgleda, da bude kao Vecko. Zato je Šrila Prabhupada započeo ovaj pokret, da bi revoluciju napravio. A ne da bi mi se utopili u ovo društvo i da budemo ko hrišćani i ovi svi svetovni onda tako su i oni propali. Odvojili su se od Jezusa Hristusa, prihvatili su tamo taj apostol Pavle koji je slizao se sa ovim političarima, kraljevima i tako da, i onda su počeli da menjaju i filozofiju i sve su izbacili što je Jezus Hrist propovedao. To moramo mi da pazimo. Zato kongregacija isto treba da podrži ozbiljne, striktne bakte koji su u templu i da teži isto ka tome da bude deo toga. Ne da nešto menjamo. To je sad druga tema, ali to je ta opasna tema. Novac, ovo, ono i onda sve ide, onda menjamo principe, pa taj seks, pa ovo, pa ono, pa treba da budemo normalni, pa oblačenje. Znači, žene treba da se oblače konzervativno. Ne da dođe ovde u tempel u uskim pantalonama i kratkim suknjama i ne znam šta, kako god. Ovo nije tempel lepote kao što tu na ulici ima tempel lepote, piše tempel lepote. Ovo je tempel za vesti Krišne. Krišna je čist. Šrimati Radharani je čista. Nema poželenja. Muško, žensko, znači da pazimo. Znači zato bakte, ako duhovna ovde je atmosfera, ako se slede duhovni principi i standardi duhovni, i Sankitan se radi onda lepo, deljenje knjiga, nikakvih problema sa Lakšmim neće biti. Ni za tempel, ni pojedinačno. Se slažeš?
Jako ti hvala. Baš prije neki dan, jedna bakta koji je već 15 godina, tu brzo ću za pola minute, 15 godina je već bakta, ne mogu da imenujem, privatna je tema, uglavnom poverio mi se kako mu je problem ustajanje, jer živi na polju, posao, pare, razne borbe, znamo svi te borbe razne, i onda je povjerio se kako ne može da ustaje ujutro, može slijediti sadanu, teško stiže, zbog tih okolnosti, tako ćemo to nazvati. I onda sam mu ja rekao da u Iskonu postoji već 10-15 godina, to možda kongregacija sluša, nadam se, također da ja slušam, također, jedan sistem, upravo si ga ti sad spomenuo, to su zovu Weekend Warrior, nazvali su, ne znam, razni autoriteti, Iskona, da sad skratim temu, znači, neka sadana koja je jako dobra, sedmična. Ako ne možemo redovno ustajati zbog okolnosti, tako ćemo to nazvati, redovno u 4 svaki dan ili tako nešto, onda jedno sedmično u 4. Baš si ti to rekao. Strategiju, imati strategiju, plan na duge staze. Tako je. I onda tako par meseci, po godine, ja znam neke primjere na Balkanu, putujem po Balkanu, i jednostavno oni su sad veoma jaki. I poniznost je jako važna, poniznost, znači naravno i bakte koji striktno slede isto treba budu ponizni, to je milost Krišne, Šila Prabhupada. Međutim, jako trebamo slediti to što Upadeš Amrita isto naglašava Rupa Gosvami, znači 6 razmađe među baktama, znači neko ko je početnik u svesti Krišne i neko je iskusan, taj što je početnik slušao tog iskusnog baktu, znači na svete, savete, ne, sluša, ponizan je, znači ima strategiju, ima plan, Ridam Prabhu je lepo to rekao, strategija, plan. Da bi mi došli u gunu vrline, moramo ozbiljno slediti proces svesne Krišne. To je ozbiljan plan, godinama se to planira i radi, godinama. Ne? Ali ideš, što si lepo rekao, jednom nedeljno, pa polako, pa ovo, pa ono, pa nemam vremena da čitam knjige. Uzmi 15 minuta dnevno za početak, pa ćeš posle pola sata, pa ćeš sat vremena. To će ići, jer Krišna će pomoći. Kad Krišna vidi da smo iskreni, jer Krišna želi da nas vrati nazad, ne, Krišna ne želi da trunemo ovde u ovom svetu, da gnijemo. Ne želi. Nema ovde, ovo je dukalijama šašvatam, teška iluzija. Pogotovo taj novac je teška iluzija. Kad dobiješ novac, misliš, imam auto, dobar. Šta je uživanje auto? To neko uživanje? U Krišnino vreme nisu imali automobile. Konje su imali, tako dalje. Ako već hoćemo konje, bolje uživanje nego biti u autu. Biti jahati konja. To je veće uživanje. Mislim, ja nemam to iskustvo, ali mogu da prepostavim. Šta je to uživanje biti u autu? Nikakvo uživanje nije. Znači, takve moćima, ljudi su tako izmanipulisani, teško, tupi, što kažeš, pa tupi, manda matajo, tupi su postali u Kali Jugi. Šrila Prabhupada je bio 70. godina, sad je Kali Juga još rapidno napredovala, još gore nego u vreme. Ja nekad sam malo kad pričam, šta bi dao Šrila Prabhupada sad da nam se pojavi ovdje, da drži lekcije svaki dan. Bio bi još snažniji nego tada. Ej, kaže, probudite se, čoveče, vidite bre šta rade napolju, čoveče, šta rade, melju, ko u mašini za mlevenje mesa, melju, manipulišu. Reci Prabhu. Daj mikrofon, ajde. Še eno vprašanje v zvezi z lekcijo današnjo. Ja. In sicer... Samo počakaj, da te slišijo preko interneta. Hare Krišna, jaz bi imel še eno vprašanje v vezi z današnjo lekcijo, temo današnje lekcije, in sicer te interakcije, ki so med starši pa med baktami, predvsem baktami začetniki, doskrat moraš tolerirati razne neumnosti z njihove strani, v smislu, ko ti dobiš znanje iz šastar prek Šrila Prabhupade in ko imaš malo manjšo kapaciteto toleriranja, doskrat lahko začneš sam nazaj proti argumente govoriti, ampak takrat enostavno vznemirjaš starše, vznemirjaš daj tudi bakte, ker vidim z vsem spoštovanjem v društvu bakt, v družbi bakt, daj pridejo tudi razne nerazumevanja pravilnega načina prakticiranja in kako narediti, mislim, kako se obnašati v tem situaciji, ko moraš poslušati neumnosti, po domače rečeno,
greš proti tem neumnostim iz citati Šrila Prabhupade, iz Šastar, na koncu pa zaradi razmerja moči moraš biti ponižen, spoštljiv, se ne smeš tega dotikati, je to žalitve. Hitro prideš do nekega opisa, da si ti žalil, da si ti ki kritiziraš in tako dalje. Kako se v tem primeru obnašati? Ker iti mim je neumnost. Saj moramo pomagati tudi baktam, če oni na napačen način prakticirajo bakti jogo oziroma ne razumejo smisla. Če bi lahko kaj to v tej temi še povedal, prosim. Dobro, prvo to za starše. Znači, za staršem ni treba preveč propovedati. Znači, to je glavno pravilo. Staršim treba kod za otroci. Starše treba gledati kao otroke. Znači, ne uzameš resno. Mi kažemo jedno uđe, drugo izađe. Znači, samo radiš svoje, keha kurunandana. Savesno. Starši, znači, isto nama je Šrila Prabhupada kaže vreme dragoceno, čas nam je zelo dragocen, svaki trenutak nam je važan. Jer vreme je kala, tako je moćna, brza. Ovaj moment, ova sekunda nam je zdaj jako dragocena. Znači ne trebamo da gubimo vreme, nego starši onako, neobavezno onako, ali odmah gledamo da radimo naše duhovne aktivnosti. Izvini mama, tata, imam obaveze sada velike. Imam obaveze, nešto jako važno moram da radim. Ne propovedanje, ne. Oni budu napredovali kako bomo mi napredovali, oni budu automatsko napredovali. Čak i da priča nešto bez veze, da govori o bez veze. S njima se ne treba gubiti vreme. Sad sa baktama, znači, to je druga sad tema. Znači, to je jednostavno... Ono što je najvažnije, trebamo raditi na sebi. Mi trebamo jako pažljivo, striktno slediti proces. Paziti. Paziti, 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 paziti. Be careful, be careful, be careful i raditi na sebi. Kad dobro radimo na sebi, onda primjerom, kako Lalit Govinda Prabhu lepo kaže, želim primjer da pokaže, primjer, damo primjer, onda jednostavno bakta će neki razumeti. Neko ko neće razumeti, pustimo vreme da prođe. Znači nekad više pomaže naše delovanje nego priča. Razgovor, razumeš? Ko nas vidi bakta. Bitno je da smo mi zloresni, da pažljivo mantramo, da kvalitetno mantramo, da beremo Šrila Prabhupadove knjige, da smo čisto tome. I onda jednostavno svojim primjerom neko ko će želiti da čuje, to je nektar razgovarati, a neko ne želi da čuje, ne gubiš vreme. Kao i u Sankitanu, neko neće, kao ona juče, nije to, on ima svoje, ja bi gubio vreme s njim, sat vremena da pričam, razumeš? 5-6 duša čeka 10 koji mogu da dobiju knjige, je li tako? A ti se za njim tamo zamajavaš, znači gubiš vreme. Tako da jednostavno, tako isto i bakte, isto kad su u tom početnom nivou i tako, pustiti malo da... Ako želi da čuje, super. Ako ne želi da nije u stanju da čuje, pustiti ga malo. Nije lako to sa baktama, briga za bakte, to je velika služba, ogromna služba. Bhakti Siddhanta Sarasvati Maharaj rekao, tone krvi da potrošiš da bi baktu jednoga napravio. Tone krvi. A veš kaj to pomeni tone krvi? To pomeni da ta bakta može i da te užali jenkrat, pa drugič, pa treti, ti to istrpiš. I dalje hoćeš da mu pomagaš. To pomeni tone krvi. Bukvalno. To nisam ja izmislio, čuo sam na jednoj lekciji. Nekad sam se pitao šta to znači tone krvi, da li zasučeš rukave ili... Ne, to pomeni da toleriraš. Toleriraš. Čak i nekad žalitve i tako dalje, sve. Ti želiš i dalje da pomagaš tem bakti i tako, da imaš rad. I onda to je proces, borba, tone krvi. Ali da bi došli do toga da pomagamo drugima, sebi moramo prvo pomoći. Šrila Prabhupada je rekao, jako je važno pomagati drugima, ali još važnije od toga je prvo sebi pomoći. Prvo sebi moramo mi dobro da se izbrusimo. Zato što već družiti se sa starijim baktama, da se istreniramo, onda poslije kasnije, znači ćeš moći pomagati. Služiš starije bakte, ne? Starije bakte isto
ti daju na svete. Znači, to je to podem šamrita, razmena. Ne? I onda jednostavno dobiješ taj trening, snago, moć, kasnije boš instrument da pomagaš nekome. Ne? To je velika znanost, proces. Nije tek tako. A da se vratimo, pošto nam je današnja tema starši, njima ne treba propovedati puno. Samo da nas puste na miru da možemo da radimo, da nema ovakvih ekstremnih slučajeva kao što sam opisao, da dolazi. Evo taj bakta posle, evo ga sad u Majapuru, ne mrda iz Majapura. Madan posle kasnije sa očetom sta izgladila i tako dalje, taj što je da se tepla u templu. A evo bakta je zloresan u Majapuru, tamo od Krišna Šetre Maharađa učenik. Tamo živi dugo već, tako da. Tako da jednostavno staršem trebamo sa staršima pa lepo. Ja sam recimo s mojim očetom sam skrbeo za njega na koncu, kad je bio čist, imao taj infarkt, pa kak se kaže, stroke, kak se kaže, sledeći kap. I onda nije mogao funkcionirati sam više, znači jednostavno samo, i onda sam ja skrbeo za njega, kuhao. I ja smo dam da on poje i tako on televiziju gleda i ja šila Pravopada u drugi sobi. Super se druživa, ne? On gleda tekme i ja šila Pravopada i tako. A ti stalno kad dođeš ideš tamo u sobu, pa idem tata, znaš, malo umoran sam, moram malo da odmaram. Mene ne zanimaju utakmice, znaš tata, znaš, različni smo. Ali ja tebe mnogo volim, tata, vidiš, ja tu sam da brinem. I na kraju, Krišna je uredio da sam bio zdrave njega na koncu, skrbeo sam do zadnjega daha. Lepo starši, ali je keha kurunanda, moramo paziti da nas ne uvuko u to guno neznanja, kad su to. Oni bi se radi u čas i pogovarali, sak dan po 1 uro, 2 uri. Pa tata, imam obaveze. Mama, oče, a ti, imam obveznosti, veš. Ali tu sam, če rabite da kaj prinesem kruh, ovo, ono, tu sam, da pomagam. Če su starši bolni, pa to, razumeš? Da im damo ljubezan, da im damo ljubav, brigu, ali da se ne zaplićemo u to što smo rekli ovde, da trunemo, gnijemo onda u to. Prađalpa, beskorisne teme neke, ono. Ok, malo ponekad, ja sam se s mojim četom isto malo pogovario, pa to nisam zdaj baš bio totalni fanatik. Ali pazio sam to, Krišna ti da, kad si resen, paziš, čim vidiš da to pređe već, prađal, pa već to, energija mi pada, gotovo, onda, tata, moram sad da idem, ili džapa, ili odmah, jer nam je čas dragocen, moramo shvatiti ovo. Mi smo dobili milost Panča Tatve Čajtanije da u enem življenju se lahko vrnemo Krišni. Viš kaj to pomeni? U enem življenju. Ali moramo biti ekeha kurunandana, vjava se jatmika budi. Ekeha kurunandana. Znači, moramo biti zdravi fanatiki, ne bolni, ali zdravi. Moramo biti zdravi fanatiki. Da bi uspeli. Ako smo mehkušci, onda gotovo. Metiljava, onda gotovo. Sve se razvodnjava. Razvodnjava se u nama ta duhovna energija, sve je gotovo. Onda Maja je zlo moćna. Onda ćemo razmišljati o denariju, što kaže Prabhu. Kako bomo živeli bez denarija, kako bomo... če bomo vzeli v točište Hare Krišna, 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 Hare, Hare, Hare Rama, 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 Hare, Hare. Sve potrebe će nam biti zadovoljne, sve. Hare Krišna, Šrila Prabhupada ki jai.